kako učiti preko interneta i kako koristiti bogatu bibliotečku građu. Teme su o kojima je bilo reči na prezentaciji savremenih tendencija i kanala kvalitetnog besplatnog obrazovanja koji je u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot organizovala Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković iz Beograda. Bibliotekar Jelena Andonovski iz Univerzitetske biblioteke iz Beograda za televiziju Pirot kaže da ovaj program, deo projekta koji finansira Ministarstvo kulture Republike Srbije, već daje dobre rezultate jer je i stručna javnost i građanstvo svesno vrednosti interneta. Projekat je jedan deo informacione pismenosti, odnosno doživotnog učenja i stalnog usavršavanja. Ljudi su jako zainteresovani da uče na ovaj način iz prostog razloga zato što je ovo novi vid načina, drugačiji način obrazovanja, dakle nije klasičan školski način obrazovanja, već je potpuno prilagođen vašem vremenu, vašoj organizaciji, vašem prostoru. Ljudi su jako, jako zainteresovani, čak i oni koji nisu čuli posle predavanja odu jako zainteresovani da vide šta je to ono što se nudi i na koji način. Pirot je jedan od 30 gradova koji su bili zainteresovani da saznaju više o besplatnim programima koje nude svetski univerziteti i instituti, kao što su Berkeley, Stanford, Yale, univerziteti u Tokiju, Londonu, Kopenhagenu i na stotine drugih akademskih institucija višeg ranga. Narodna biblioteka prati tehnološke novine, između ostalog i kroz ovaj vid programa. Ja mogu da se pohvalim time da smo mi zaista u prilici da pratimo novine, da smo zainteresovani i da biblioteka postaje jedan mali informacioni centar koji nudi čak i svoju digitalizovanu građu. Naravno da moramo da shvatimo i činjenice da živimo u eri celoživotnog, kontinuiranog obrazovanja. Tako da nam je ovo predavanje došlo zaista dobrodošlo da bi se upoznali sa načinima, putevima prenosa i usvajanja znanja. Znači od Tokija preko Kopenhagena do Njujorka, Vašingtona mi možemo online kurseve da pratimo potpuno besplatno, da radimo na sebi u zavisnosti od svog interesovanja, afiniteta i u zavisnosti od toga šta mi zapravo želimo. Mi kontinuirano digitalizujemo svoju građu i tako je i predstavljamo našim korisnicima i mogu da vam kažem da smo zaista zadovoljni jer imamo povratnu informaciju da se ona koristi, da je najčešće koriste studenti koji ne žive u ovom gradu, kojima je ona preko potrebna, istraživači, novinari i svi oni koji su zainteresovani za stvaralaštvo našeg kraja. Kako ističu stručnjaci Narodne biblioteke Pirot, u pripremi još mnogo materijala iz različitih oblasti koji će vrlo brzo biti stavljani u digitalnu formu.